Pozdrav moji dragi radnici svetlosti, jako jako sam srećna, ultra giga mega happy, znači konačno sam upotpunila malo svoju working station, znači moj sto za kojim radim. I želim tu radost da podelim sa vama, zato što je to nešto što sam dugo priželjkivala i ono, radila sam, ne znam, od poda preko nekih stolova, užas, znači i konačno sam sad došla do tačke gde sam ovako fino zadovoljna i to će naravno da nastavi da se razvije i hoću to da podelim sa vama. E pa, ovako izgleda moj jedan kutak u sobi. Evo ovako, znači ovo je moja stoličica koju već znate, moj sto. Ovo je moj, znači, koliko sam stavila, 8 velikih naranđi ovo i 6 kažika šećera, znači moj smoothie, ovo mi je ostalo od jutros. Ovo su tu nekom vrednom stvari, naravno i blok knjigica, moj omiljeni monitor. Mnogi od vas će možda se pitati zašto imam ovaj mator i znači miš, ali moram da vam kažem da je ovaj miš fantastičan. Ovaj miš košta ono tipa, nemam pojma, 300 i nešto dinara, ali je jako, jako dobar, precizan je za editovanje, znači zato mi odgovara. Imala sam, Ivan mi je uzeo od, koji, da li bio Genius, bio je kao komplet tastatura, bežišna i bežišni miš i nisam mogla se, znači super, ali uopšte nije precizno, ne kao ovaj, znači to je fantazija, Ivan mi je uzebao, uvijek mi se sme, ali ja i dalje, ne odustajem od ovog miša. E, ovako izgleda ta velika polica, znači koju sam uzela iz ove Forme Ideale, sam naručila, zove se nešto Pop 3, tako nešto, nijem pojma, stavit ću link. Uglavnom, jako je laka za sklapanje, znači lako smo sklopili, mislim nisam ja sklapala, Ivan je sklapao, ali ja sam svesno učestvovala. I tako sam ja sad tu radosno poslagala ove neke moje pinklice i stvarčice. Ima ovaj srednji deo koji se otvara prema ove gore. Evo ovako. Ima ovaj mehanizam koji kao ideš malo unazad i onda se zatvori. Znači ovako do kraja i onda stoji i to je to. E, nije sad sve onako baš kao što sam zamislila, ali od prilike. Znači na ovoj prvoj polici ovde su mi ove neke moje make-up, lipsticks, senke i tako to. Ovde isto neke stvari, ogledalo koje non-stop vadim i moj pribor za grooming koji uvek mora da mi bude pri ruci, znači to mi je najbitnija stvar. Ovde imam ovako neke mazalice, šta znam. Ovde su mi moje maramice, neke dodatne stvari za nokte, olovke, četke i tako to. I možemo sad ovo da zatvorimo. Ovde sam stavila sve moje parfeme. Tako, random sam poslagala. Nema nikakvog reda. Ovde gore, ovde mi stoje stvari za kosu. Ovde mi stoji neki nakit. Ovo su mi svi moji beloved lakovi za nokte. Ovo su moje farbice koje ovako željno gledam. I jedva čekam, sad čekat ću još malo da mi se ispere ova crvena, pa ću onda tek da se friziram i zamažem u ovo čudo. I u ovoj kutiji su mi narukvice sve, ovde su mi ogrlice i ovde mi je prstenje. Bila je da se naruči ista ovakva, samo bela, belo-siva kombinacija. Što meni nikako, znači, nije odgovaralo, zato što ja ne volim to tako kad je jako hladno i metalno i sivo i šta ja znam, više volim ako toplo, drveno i tako taj fazan. Tako da mi se ova nijansa učinila, ne znam sad koliko ovo može da se vidi, kakav je to baš pater. Ali onako, fino, toplo, brown boje, onako deep brown. I super nam je stiglo, znači u odličnom stanju, sve super happy, zadovoljna. I ovaj beli deo, da, a fora je bilo to što ovaj središnji deo beli, znači ove linice, ovaj pattern i ova držka se skroz slažu sa ovim patternom na mom stolu. Tako da mi je to bilo super iška, kao ono da bude, jel, da se slaže, mislim, sa celim fazonom. Tako da i kasnije nameram da neke namešte koje budem uzela da bude isto tako u tim nekim
Furno, pošto Ivanu se jako sviđa ovaka, da ima ovakav sto, znači taman, tako da će taman tu biti jako fino kontrast. Ja sam malo da zaboravim, znači, moj precious globus, koji ima apsolutno, znači, emotivnu moć ovde, pošto sam ga dobila od moje bake, znači, kada sam imala 7 godina, i od tad je ničak tako stoji svuda i prati me i stavila sam ga gde god sam znala i umela. Ove, evo kako on izgleda. I konačno je dobio svoje mesto, počasno ovde. I kao što sam rekla, znači nosi baš onako jednu veliku emotivnu snagu i volim što je tu pored mene. To mi je kao da mi je moja Zoki tu. Nadam se da me razumete i da ne zvučim ludo. Ja sad ću vam pokazati kako to sa moje... Ono, podignem stolicu. Iz moje perspektive kako izgleda ovaj svet. Znači, ovde ovako sedim, pogledam, ono, moja polica. Uj. I ovako smo je namestili tačno na ovoj visini koja mi je zgodna da kada sedim mogu ovako kao lenji gaša, znači samo da pružim ruku i da dohvatim sve ono što mi treba. Znači, ne moram uopšte da se napinjem. Ovde gledam kroz prozor. Eto, dragi moji, nadam se da ste uživali ovom kratkom videu. Htela sam samo da podelim ovu radost sa vama. Jako sam srećna što konačno imam neki svoj kutak. To mi je baš trebalo, pošto živim onako baš cramped space-u i večito sam stavila neke svoje stvari u neke kutije ispod stola, u ovu kutiju, u onu kutiju, onda teško kad vadiš, kad ovo znate već kako ide. Tako da sad konačno mi je ovo... Znači, naravno da ne nameram da se zaustavim samo na ome, ali za početak je super i jako sam srećna. Ljubim vas puno i vidimo se.